Ćao svima, evo mog novog klipa. U današnjem klipu ću vam pričati o zlatnim ribicama, znači japankicama. Prije nego što počnemo pokazat ću vam kako sam ja to recimo rešio ovaj problem sa mutnom vodom. Kao što znate, rekao sam u prošlom klipu, evo to je nov filter, da nisam imao problem u početku, ja sam znao da treba kupim veće filtere za ovaj akvarijum od 200 litara, ali nisam htio još, a onda je baš krenuo da se prelje voda, videli ste i sami, to je počelo 2-3 dana odjednom, i ja sam rešio to da promenim, evo da vam pokažem i kako, znači kupio sam nov filter, znači ovaj filter je 1800 litara, znači sat vremena, nije neki potrošač, nije nešto puno. I kao što vidite, rešio sam problem sa vodom, znači sad je dosta čistija i sve to, kao što se i vidi. Pre nego što krenem, mislim, da vam pričam o ishrani, polnoj zrelosti, razmnožavanju, koje biljke su vam najbolje zdržite o tome, prvo da vam kažem, ako se držite za ove zlatne ribice, one kažu, znači to su, da kažemo, mnogi kažu da su to ribice za početnike. Ok, ali mnogi, recimo prodavac uvali kupcu japankicu i prodavam u kugli, ali od toga nema ništa kao prvo. Znači nemojte puno da se radujete ako je držite u kugli, neće ona da doživi nešto puno, to ti je znači kao u zatvoru, znači katastrofa, znači moraš da im menjaš vodu baš svaki dan recimo da bi ona očekivao nešto, ali opet to će ona teško da preživi, recimo da kažemo godinu dana. Ali ljudi nemaju u obzir, ne znaju ništa o japankicama, da uzavate se kupe i ne znaju ništa. One rastu dosta velike. Eto, ti ih kupiš ovako sićušne, recimo klonu tamo, ona poraste kao ova zlatna, mislim, znači do toga sada kogo se odluči za zlate ribice, nikako, znači kugle, jer one nisu dvodihalice, oni kažu da mogu bez pumpe, ali one nisu dvodihalice, tako da možete da uzmete borca, držite u kuglu, tako nešto, ali japankice nikada. Sad, prvo da pričamo o ishrani. Ovako, treba ih hraniti, da kažemo, manje, ali više puta na dan. Znači ne sada hvatite hranim ih jedan dan, da napunimo akvarijum, leti hrana po akvarijum, ne, nego pomanje, ali što više puta na dan, ne znam, 4 puta maksimalno recimo, možete i 5, nebitno je, znači može i 5, ali ne ispod 4, znači da kažemo 4 bi bilo maksimum i najbolje, ali možete i na 5, znači to je to. Sad, polna zrelost. Polnu zrelost, znači, stiču, da kažemo to, svake 3 godine. Sad kako, znači mnogo njih ne zna kako da razpoznaje mužjak i ženku. Jednostavno je, mužjak na škrgama dobije bele tačkice, znači kad stigne polnu zrelost. Ženka je obično samo punačka, znači napumpana je, debela i to. Znači to je to što se tiče toga. A što se tiče razmnožavanja. Da bi razmnožili japankice toga, znači nema šanse da uzmete 2 para. To jest, 2 para recimo, to su vam 4 ribice. To je opet ok, ali najbolje bi bilo da imate, ne znam, 6 komada, ako trenutno imam 5, znači trenutno imam 5, ali uzet ću još jednu, uzet ću teleskopa, jer na jednu ženku treba da idu 3 mužjaka. Sad gledajte, može da imaš 4 komada, ali opet, znate, treba da se popiti 10 da bude 3 mužjaka i jedna ženka, od toga što jedna ženka u svom okrugu nosi do 2000 do 3000 jaja. Sad, znači kao što vidite u akvarijumu da se razmnože nema ništa. Znači kad budu ribice porasle i kad mi se budu počeli da mi se razmnožavaju, ja ću da vam pokažem kako trebate, znači kako da se izvade iz akvarijuma, kako da iscedite ikru i sve to. Znači to ću da vam pokažem, znači kad mi se budu sad još rano, znači do nekih recimo možda godinu dana, ne znam tačno, sve zavisi. Znači nikako, znači ako planirate ih razmnožavati, nikako ne možete 2 komada, znači morate više, jer kao što kažem, vrlo teško se raspoznaje polna zrelost dok ne dostignu. Kad je dostignu, mužjak ima bele tačkice, ženka jednostavno debela, velika, debela i to je to. Što se tiče biljaka, evo ko što vidite ovde, ja imam nanu. Nana je najbolja zbog toga što oni nju ne mogu da jedu.
Kako god drugu biljku bacite, znači ono, brate, kidaju, nema ništa od toga. Isto tako vam preporučujem najviše nanu, znači ovdje imam trenutno jednu, kupit ću drugu. Znači, stavit ću 2, možda i 3, jer ja stavim pri tome, znači, što više biljaka to je bolje, ali to pored japankica baš i ne ide tako, znači ono, najbolje vam je nana, zato što ne mogu da pojedu, vidite, nema šanse da je grickaju, ali nana, samo znate, vrlo sporo raste. To je bilo toliko od mene. U sljedećem klipu ću vam pokazati sa čime ja hranim i reći vam sa čime još možda hranite japankice i ostale ribice. I to je to. Šerujte, lajkujte, subscribeujte. Ćao!